Trg kulture u Šidu juče je bio trg radosti i sreće, ispunjen igrom, pesmom i dečijim osmesima. Peto dečije kulturno leto ove godine odvija se pod sloganom Pokaži šta znaš i bit će u znaku igara prilagođenih najmlađim stanovnicima šidske opštine. Manifestaciju je otvorio zamenik predsjednika opštine Šid Zoran Semenović, a organizatori su se pobrinuli da svaki od narednih 9 dana bude interesantan mališanima kako bi im ulepšali dane letnjeg raspusta. Već bi mogli reći da je ovo i tradicija. A šta je zamisla, kao i svake godine? Da vidimo decu zadovoljnu, da vidimo decu srećnu, da vidimo da preko leta nisu bez nekakvog cilja, nego da se raduju drugarstvu. Evo i ova slika između sa nas najbolje govori o tome da je naš cilj ispunjen, a pogotovo danas kad je ovako toplo. Znači, nastavit ćemo još 8 dana, svaki dan će imati neku svoju zamisao, ali ono što je jako važno reći za ovu godinu, to je da ona ima humanitarni karakter, a to je čep za hendikep, malo pre sam ga pomenula, koji je zaista nešto što deca jednostavno mogu da urade i da na taj način omoguće ljudima koje je to potrebno da dođu do invalidskih kolica. Eto, to nam je negde bilo možda i najvažnije već. Program otvaranja dečijeg kulturnog leta u Šidu sa nekoliko koreografija ulepšali su devojčice i dečaci dečije igraonice Tamaris Kids iz Kuzmina, a ono što je izazvalo najviše uzbuđenja i radosti bila je pena iznenađenja. Lepo mi je i došla sam sa drugaricama. Jel se lepo zabavljate? Da. Da li se lepo zabavljaš, jel uživaš? Da, jako. Su tu i drugari tvoji? Pa da. Meni je jako lepo i ja baš volim penu da mi radim, pa se stala tamo napred da me pogode baš i jako mi je lepo. Plato u centru Šida narednih 9 dana od 19:30 bit će mesto okupljanja dece i druženja kroz zaboravljene dečije igre, sportska takmičenja, radionice, kvizove, kao i maskembel kojim će dečije kulturno leto biti završeno. Za organizaciju ovog lepog događaja, koji rado posećuju i deca iz okolnih naseljenih mesta, pobrinuli su se članovi Saveta za brigu o deci, Kulturno-obrazovni centar, turistička organizacija i opština Šid.